Strašne priče za plašljivu decu. Dobrodošli u strašne priče za plašljivu decu. Serijal poučnih priča za ljubitelje grozota. Brza hrana nije ona koja trči brže od vas, kao gepard ili leopard. Brza hrana znači da će neko brzo na vama zaraditi novac. Tankonogi i ja ćemo kasnije demonstrirati umetnost brzog hranjenja. A sada se privijte u sofu dok vam pričam priču o Burger Skipu. Burger Skip. Ovo je južnoamerička prerija. Mirna je, zar ne? Ovo je Krolijeva ulica. Primećujete li nešto čudno? Ovo je Oswald, Oburger, srećni kauboj. A ovo? Ovo je Burger Skip. Oswald Oburger ga je posjedovao i nadao se da će jednog dana posjedovati ceo svet. Evo je, 1500 km najplodnije zemlje. Ali to je drveće. Naravno da je to drveće, to je šuma. Šta ste očekivali? Stoka ne može da pase drveće i granje. Njoj je potreban otvoren prostor. Posecite drveće. Kao i svi zli umovi, Oswald je morao prvi toga da se seti. Znam šta ću učiniti. Poseći ću drveće i tu će stoka moći da pase. Zašto se ja toga nisam setio? Naljutio se pilot, a srećni kauboj je zario svoje zube u svoj hamburger. Stotinama godina šuma je rasla u miru. U njenom središtu je bilo čarobno drvo mahagonija. Ogromno drvo čije su grane dodirivale nebo. Indijanci sa Amazona su ga zvali Panače i tretirali ga kao božanstvo. Ali sada je srećnom kauboju bilo potrebno više prostora da bi nahranio više stoke, da bi napravio više hamburgera i zaradio više novca. Sve je trebalo da se promijeni. Sljedećeg dana su došli buldožeri i Oswald ih je poveo. Kada je korenje prvog drveta iščupano iz zemlje, sablasni vrisak je odjeknuo oko šumu. Ali ogromne kandže su nastavile da čupaju, lomeći sve na svom putu. Kada su stigli do čarobnog drveta mahagonija, radnici su prestali da rade. Vratite se na posao! Oni neće da rade. Ako posećete Panaček, ceo svet će se srušiti oko vas. Gluposti, posećite ga! Ne, ako Panaček umre, cela šuma će umreti sa njim. Oswald nije bio raspoložen za svađu. A onda ću to učiniti sam! Zubi testere zaronili u koru, moćno drvo je zaječalo. Sve
Veće je zatvorilo svoje latice. Puzavice su se osušile. Životinje su pobegle, a lišće je otpalo sa grana. Panaček je pao na zemlju. A Oswald je trijumfovao. Sada, vikao je, sada mogu da vodim stoku na ispašu. Ali šuma je bila mrtva. Sljedećeg dana, proždrljiva devojčica po imenu Šarlota gnjavila je svog oca da joj kupi hamburger. Jesi li sada zadovoljna? Šta to radi, Šarlota? Ljudi nas gledaju, gledaju nas ljudi. A mam, hamburger je drvo. Otac je istregao sočnu zemičku iz njene ruke. Bilo je visoko samo 3 cm, ali to jeste bilo drvo. U kancelariji Burgerskipa, Oswaldov tim stručnjaka za hamburgere se tresao od straha. Dakle je to došlo? To bih ja mogao vas da pitam, gomilo balavih imbecila. Iznervirali ste me, nađite krivca, nađite šaljivđu koji je zasadio drvo u Šarlotinom hamburgeru. Nađite ga odmah, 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 neću da čekam. Nervozne ruke su se pojavile iza stola. Bojim se da više nije u pitanju samo Šarlota. Za poslednjih sat vremena drvo mahagonije izraslo u svakom hamburgeru u državi. Nemojte da me udarite, molim vas, nemojte. Da te udarim? Trebalo bi tobom da nahranim stoku. Šta je sada? Ti? Došao sam da gledam kako patiš, srećni kauboju. Ti si ubio Panačeka. Posekao sam gomilu drvene građe. Usmrtio si kišnu šumu i sada ćeš platiti. Duhovi božanstva Panačeka će progoniti svakoga koga oskrnavi dok ga potpuno ne unište. Da li izgledam kao da sam uništen? Ne još, ali tvoj posao je uništen. Pogledaj napolje. Taj prizor bi obrisao smeh i sa lica najsrećnijeg kauboja. Burgerski restorani su rasli na drveću. Oswaldo Burger je bio očajan. A očajni ljudi čine očajnička dela. Plaćit ćeš mi za ovo. Niko ne može da uništi srećnog kauboja. Osim Panačeka. Užasan zemljotres je zatresao sobu upravnog odbora. Sablasan jauk je zatresao prozore. Dunuo je vetar. Duhovi Panačeka su uleteli kroz daske u podu, obmotali grane oko srećnog kauboja i vinuli se visoko ka nebu. Oswaldo Burger više nikada nije viđen. U Burgerskipu više nije prodat ni jedan jedini hamburger, a Britanija je postala ponosni vlasnik najveće kišne šume na svetu, što je značilo da se vreme u njoj popravilo. To je bila lepa promena. Da biste napravili lizalicu od pauka i karamele, potrebni su vam jedna karamela, jedan štapić i jedan pauk. Stavite karamelu u pauka, stavite pauka na štapić i servirajte sa sosom od ustajale vode iz akvarijuma.
Did it and did it and did it.